kako besplatno uraditi operaciju katarakte kod privatnika o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje? Ko ima pravo na takvu intervenciju i kako je zakazati? Sve detalje objasniće nam Ivana Đunisijević iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Dobro jutro i hvala vam što ste moja gošća. Dobro jutro. Koliko građana čeka na operaciju katarakte i da li je taj broj manji ili veći nego prethodnih godina? Hoćemo li da počnemo od toga? Pre svega kažemo da na listi čekanja u ovom trenutku ima negde oko 19.000 osiguranih lica na listi čekanja, ali taj broj se stalno menja. Nekad bude malo veći, nekad bude malo manji, ali znatno je manji nego ranije kada nismo ugovarali sa privatnim klinikama. Koliko je vremena potrebno u proseku da bi se stiglo na red? Da se stavi neko na listu čekanja. Tako je. To zavisi već od... Ne samo da se stavi na listu čekanja, nego da se realizuje operacija. Operacija. Ako kažemo da se lice već stavilo na listu čekanja, i ako pričamo o privatnim klinikama, ukoliko lice se odluči da se operiše u privatnoj klinici, to je jako kratak vremenski period. Znači, to su neke birokratske, kažemo, formalnosti koje moraju biti zadovoljene da mi obavestimo lice gdje će biti operisano, da on pribavi potrebnu medicinsku dokumentaciju, da se javi zdravstvenoj ustanovi. Ukoliko je njegovo zdravstveno stanje odgovarajuće, znači odmah se zakazuje operacija, tako da je to, kažem, jako kratak neki vremenski period, mesec, možda dan, gore, dole. To znači da je proces znatno ubrzan? Naravno, naravno. Koliko je privatnih bolnica u kojima će građani moći da operišu kataraktu? U ovoj godini Republički fond je zaključio ugovore sa 28 privatnih ustanova, što je za dve više nego prethodne godine. Znači, cela maltene Srbija ove godine je uključena, da kažemo, privatne klinike skoro cele teritorije Republike Srbije su uključene u ovaj vid pružanja zdravstvene usluge. A koji su uslovi da bi se neko prijavio za operaciju katarakte? Postoje neki posebni uslovi? Jedan jedini uslov da bi neko mogao da se operiše preko Republičkog fonda u privatnoj ustanovi jeste da se naše osigurano lice nalazi na listi čekanja državne ustanove. To je jedini uslov. Ukoliko se nalaze na listi čekanja, odmah može se obratiti Republičkom fondu da bude preusmereno koliko to želi privatno da se operiše. Moram da napomenem da mi već, evo ovo je deveta godina, sve vreme pozivamo osigurana lica telefonskim putem, tako da je jako bitno da osigurana lica naša znaju kada ostavljaju svoje podatke u ustanovi gde se stavljaju na listu čekanja da ostave tačan kontakt telefon. Znači, kolege iz Republičkog fonda anketiraju osigurana lica, objašnjavaju im proceduru upućivanja privatne ustanove i lica sama odlučuju da li žele da prihvate te uslove ili ne. Znači, mi plaćamo kompletnu operaciju, odnosno Republički fond, tri pregleda, jedino se plaća participacija, naravno, ko je oslobođen od participacije ne plaća ni participaciju. Da, ali participacija nije visoka, to nije, ne znam koliko novčano sredstvo, to je simbolično više. Neki postotak od cene sočiva koje se ugrađuje. Znači, osoba mora da najpre pokuša da intervenciju završi u državnoj bolnici? Ne mora. Znači, lice mora, jedino što mora pacijent da se stavi na listu čekanja. Znači, ako vidi da je to za njega veliki period čekanja koji je dobio u bolnici, kaže, može se odlučiti da se operiše privatno, ali ne mora pokušavati, znači, prvo da se operiše državno. Da li će ljudi morati da se prijave samo u gradovima u kojima žive, odnosno u najbližem većem gradu, ili mogu da biraju klinike u Srbiji gde žele da se operiše? Suština je da mi kažemo da ne mogu da biraju klinike, ali naravno gledamo da svima izađemo u susret, dešava se da građani žele negde da idu jer su već bili pre toga na pregledima, tako da svaki dogovor je moguć sa pacijentom. I kako izgleda sam proces prijave i traženja odgovarajuće bolnice? Kako to izgleda od početka do kraja procesa? Znači, početak je da kažemo, znači da, svako ko ima problem, misli da ima problem sa kataraktom, treba da ode kod svog izabranog lekara u dom zdravlja, koji će ga zatim uputiti na veći nivo zdravstvene zaštite, odnosno pričamo o bolnicama i kliničkim centrima, gde lekar na tom nivou zdravstvene zaštite će pregledati pacijenta i ukoliko ustanovi da je oko za operaciju, upisaće pacijenta na listu čekanja. Od tog trenutka Republički fond, možemo kažemo da stupa tu na snagu, zato što poziva telefonskim putem osigurana lica, anketira i predstavlja
predoči mogućnost operacije u privatnoj ustanovi. Takođe moram da napomenem, ukoliko lice ne bude bilo iz nekog razloga propustio poziv, nije se javio, nije dobro upisan telefon, se u svakom trenutku može javiti Republičkom fondu ili svoje matičnoj filijali, ili direkciji, ili našem kontakt centru, sad ću reći preko maila, to je kontakt.centar@rfzo.rs. Znači, mi smo stvarno dostupni za naše osiguranike 5 radnih dana u nedelji. Svaka čast, zaista je to dobra stvar što radite, s obzirom na to da nakon prvog tog kontakta sa lekarom, pacijent ne mora ni da razmišlja ako je ostavio adekvatne podatke, adekvatan broj telefona, vi ćete ga pozvati, on ne mora se baviti tim zakazivanjem i tim, da kažem, tehničkim stvarima. Sve ide preko nas. Znači, on samo kada dobije termin u privatnoj ustanovi, dobije pozivno pismo na kućnu adresu gde piše gde treba da se javi, kada treba da se javi, šta treba da pripremi od dokumentacije i to je sve. Da. Naravno, zbog toga što se sa kataraktom, koliko sam ja informisana, češće susreću stariji ljudi. Mahom to je bolest starijih ljudi. Da, njima to dosta olakšava posao. Tako je. Postoje li još neki uslovi koje treba ispuniti za kraj vašeg gostovanja? Na šta još da skrenemo pažnju našim gledalcima? Šta je još bitno od informacija ako smo propustili nešto? Nema ništa. Ja samo bih da napomenem, to nekada osiguranici ne znaju, kada završe operaciju jednog oka, onda čekaju, sede kod kuće i čekaju da će ih neko pozvati za operaciju drugog oka. Moram da napomenem da operacije parnih organa, znači svaki organ mora da ide na listu čekanja. Tako da bih zabolila one osiguranike koji su se umeđu vremenu operisali, a nisu se posle toga javili svojim lekarima da se iznova stave na listu čekanja, da to što pre urade, završe tu proceduru i da se mogu onda javiti da dalje ih šaljemo koliko to naravno žele privatno da se operišu. Jasno, hvala vam gospođo Đunisijević na razgovor. Evo, verujem da smo pomogli našim sugrađima i da su dobili dovoljno informacija.